Prvo poluvreme 1-0, uz malo sreće mogli smo da dođemo, da kažem, uz malo više koncentracije, bolje da dođemo do tog drugog gola koji bi značajno promenio tok utakmice. Opet sam zadovoljan sa odnosom igrača prema tome da držimo fokus, da ne primimo gol, da ne uvedemo utakmicu u neku neizvesnost. I znali smo da ćemo dobiti te prilike i da moramo samo da radimo neke osnovne stvari koje radimo na treningu da bi došli do toga. 4-0, rezultat s kojim sam zadovoljan, svakako sam zadovoljan uvijek kada osvojimo sva tri boda. Međutim, bilo nam je bitno negde što se tiče samopouzdanja da imamo malo ubedljiviju pobedu, jer to od nas očekuju svi. Imamo i taj kvalitet koji je veći od uz dužno poštovanje ekipe Gata, tako da je to sve negde leglo na kraju na svoje. Sama utakmica je bila normalno odvijala se u toku, kao što smo i znali da će Zvezda da stiska od prvog minuta, da su mnogo kvalitetniji od nas. Mojim momcima ne mogu ništa mnogo da zamerim. Mislim da su odigrali korektno tih 70 minuta, gde smo držali Zvezdu u nekoj neizvesnosti, gde je bilo 0-1 i u svakom momentu smo mogli da zapretimo. Od 70. do 90. minuta smo primili tri gola, što ne sme da se dešava. Tako da, jednostavno, neke stvari sam video, neke ću tek videti. Nema mnogo vremena, ima dosta novih igrača. Ali šta je tu je, borba se nastavlja. Tražit ćemo bodove u nekim drugim utakmicama i sa nekim drugim ekipama koje su približne nama. Neće biti lako, ima još 6 kola.